jebate za samo gornji dres. Ali imaš ti u onom outputu, ja sam našao najsasajče gluposti za trčanje. Znači, ovo je sniženje u onom rozu za 100%. Kako to dobro? Ne znoj si koliko, izgubio je tu mirnoću, znaš. Sad napavi! Držite! Imaš drugu, Tri! Pa nije isto. Guci Muriju zvao. Guci zvao Muriju zato kada nije više mogao piti i postali smo mu naporni. I onda je pozvao Muriju da nas tera doma. I stvarno je došla Murija? A zajeba, nije on zvao Muriju, ali tak zajebavamo ga zato kada je on pilio sat i pol prije daj stišite si idemo doma, daj stišite si idemo doma. Onda počeo govoriti.